Ide Božić, idu dani sveti, da se bogat siromaha seti. Da obiđe zdrav bolesnog, da veseo teši žalosnog. Da se srećnik s nesrećnim druži, obraćenom da se ruka pruži. Zavađeni da se pomire i da ljubav Božju svuda svetom šire. Srpska pravoslavna omladina Innsbruck spoji vam želi srećne i blagoslovene božićne i novogodišnje praznike i da ih u miru i slozi provedete s vašim najmilijima. Mir Boži, Hristo se rodi. Vaistinu se rodi.